Naš naredni gost, gospodin Dušan Kozarev, zamenik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Dušane, dobro jutro, dobrodošli. Šta kažu najnovije vesti? Što kaže kolega Marić, ajmo ono što nije u novinama, nego ono što je stvar. Pa dobro, nije baš... Jel imam što nije stvar? Čuli smo juče i naše predstavnike sa terena, posebno iz četiri severne opštine, naseljene većinski srpskim stanovništvom, gospodina Rakića u uključenju u neke programe sinoć, da možda neke odluke, možda neki razvoj događaja, možda neke dešavanje nisu baš toliko za objavljivanje. I okej, jesmo mi sa jedne strane potpuno i transparentni spram mogućnosti. U ovo što piše na naslovnoj strani, sever Kosova mora da padne do 5. juna, šiptarski mentori, Clinton i Wesley Clark naredili Tačiju i Haradine. Primećuje se definitivno. Vučić je rekao da su moguće nove provokacije. Primećuje se definitivno da se to intenzivira. Najmanje, ako posmatramo od perioda od prošlog marta, kad je brutalno kidnapovan direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju, gospodin Marko Đurić, s jednog mirnog skupa unutrašnjeg dijaloga u Severnoj Kosovskoj Mitrovici. Te akcije je bio komandant ovog hapšenja. Vođen u Prištinu. Pa jeste. Isti čovek je bio komandant. Kad obratite pažnju šta se desilo u poslednjih dva dana, dakle... I koliko je to sve jedna fasada, ovo što oni predstavljaju kao borbu protiv korupcije, organizovanog kriminala, nešto što... Gde su kriminalci samo među Srbima, a Priština je poštena. Pa ne, izmislili su, to sam teo da kažem upravo, izmislili su oni tri Albanca da bi to stvorilo tu vrstu privida... Da to nije po nacionalnom ključu. Jer eto, nije. Idemo po 30 Srba sa tenkovima i sa mitraljezima i šlemovima i prebijamo glavoneme stare ljude usput koji nam izađu na put ili koji su pored i ne razumeju neka naša naređenja i izdiranja na njih zato što su glavonemi, pa to ustanovimo tek večer nakon toga što ih prebijemo, premlatimo, uhapsimo, izmaltretiramo koliko nisu u životu prošli maltretiranja. I sa jedne strane po 30 Srba na taj način, a sa druge strane po ta tri Albanca koje su u okviru iste akcije zahvaćeni. Čeduljica, molim vas da se javite u policijsku stanicu, da date izjavu kad stignete, kad možete i tako dalje. Pa koja je to vrsta poruke? Dakle, apsolutno to nema nikakve veze sa... Ali ovaj upad je bio najavljen. Čak je i portparol policije u Prištini najavljivo pre dva meseca da se vrši velika istraga borba protiv kriminala. Predsjednik Vučić je pre nedelju dana najavio da će biti hapšenja policajaca, srpskih policajaca na severu. A nije ni to opravdanje kad pogledate. I da je konačni cilj komandant te jedinice. Ne mogu da najave nasilje, upravo to ste dobro rekli. Kako je to legitimno, kako je to normalno? Oni su rekli, ok, sprovodimo nešto, dobro, sprovodite nešto. Ako je najavljeno, onda moramo provoditi kroz prst. Mi dođemo do saznanja, što je opet predsednik izneo, blagovremeno, nedelju dana najmanje u oči, spremaju se da naprave predstavu, spremaju se da maltretiraju, spremaju se da zlostavljaju, spremaju se sa tenkovima, bornim kolima, šlemovima, mitraljezima, hoće da mišiće malo razmahnu i tako dalje. Maltretirat će narod, nedelju dana u oči, upozoravamo ih, nemojte, znamo šta spremate. Onda im obraćamo se i međunarodnoj javnosti i njima na sve moguće načine u tih nedelju dana. Nemojte ljudi tako, evo, pošaljite, javit će se, daće izjave, hajte ako ste za dijalog, hajte ako ste za mir, hajte ako ste za smirivanje situacije. Ne, ovo je namjerna provokacija. Da li je to bio odgovor na govor predsjednika Vučića u parlamentu? Pa i to nije ni malo slučajno kad pogledate, da u trenutku, u rano jutro, između prvog dana sednice Narodne skupštine posvećene svemu onome što se u poslednjih šest godina dešavalo u vezi sa Kosovom i Metohijom, gde predsednik Vučić vrlo otvoreno, objektivno, sa puno dobre volje i prema međunarodnoj zajednici i prema njenom neuspehu, ako obratite pažnju, da implementira ono što je dogovorano. Dakle, sa puno iskrenosti, otvorenosti, maksimalne moguće transparentnosti, kad je naš narod u pitanju, do maksimalne granice mogućeg da država bude otvorena u objašnjavanju, što je rekao i predsednik, pa nećemo sad da im nacrtamo i za neke scenarije i ovakve i onakve šta tačno planiramo, da im objasnimo od početka do kraja šta će se desiti ako se nešto bude desilo, ako i onako, pa da im pomognemo da se oni tome prilagode, ali u svakom drugom smislu, nema šta nije rekao, nema šta nije objasnio, nema šta nije preneo, nema koji detalj sa kog sastanka nije izneo i koji nije iznosio svaki put.
I onda... To je čitava hronologija. Između vrlo te jedne, možda i teške večeri, suočavanja sa nekim i istinama i realnostima i nekim teškim odlukama i situacijama i željom da se očuvamo, opstanemo, ostanemo, napredujemo, da sačuvamo sve ono što smo postigli, što je vrlo krhko za ovih poslednjih nekoliko godina, kad je u pitanju i rast, i u ekonomskom smislu, i investicije, i ono malo stajanja na noge, vrlo krhke staklene noge koje ste formirali na polju i ekonomije i stabilnosti države posle nasleđenog potpuno bankrota od 2000-2012. Narušene međunarodne pozicije. Jedno je onako... Da je si prošla izjavu Rade Trajković. Razvaline na... A to je tek posebna tema, Rada Trajković. Da su Vučić i srpska vlast trebalo da pomognu Albancima u uhapšenju Srba. Pre Rade Trajković, samo kratko. Između te večeri, kad ste objasnili šta se dešavalo, kroz šta smo sve prošli, šta smo sve uprkos tome uradili, spremni da uradimo, najveći investicioni ciklus koji u potpunu senci sad ovih događaja, ako obratite pažnju, a od vremena SFRJ nije viđen na prostoru Kosova i Metohije, koji treba da otvori radna mesta, koji otvara već radna mesta, koji treba jako lepe stvari, prvo veliko povratničko naselje da uspostavi, da pokažemo da mogu ljudi da se vrate na Kosova i Metohije. I to teško pričati ljudima kad vide šta se dešava tamo. Opet, uprkos tome, žele, veruju svoje države, veruju predsedniku, veruju vladi, veruju nama kad kažemo potrudit ćemo se da to bude i konforno i održivo i tako dalje, ne veruju Albancima. I niko ne zna šta oni jednostrano mogu da učine i da li će neko iz međunarodne zajednice preduzeti odgovarajuće mere i korake da spreči neke njihove jednostrane akcije u situaciji da se vrate, počnu da žive, krenu u neki novi optimizam, u neki novi život i onda im se desi nešto, da ih neko stavi na neki spisak i da ih otme tokom noći. Da su Vučić i vlast uvijek trebalo da pomognu Albancima da hapse Srbe. Pazite, Rada Trajković i Moma Trajković i raznorazni Slobodani Petrović, nije mi problem da ih navedem sve po imence i sa puno argumenata i sa puno dokumenata, ako bude trebalo da ih objasnimo kad budemo imali vremena vrlo detaljno svakom od naših gledalaca, to su takve agenturno problematične, ajde da kažem, u najmanju ruku, da vrlo kontrolišem izraze koje ću koristiti. Dakle, ljudi kojih nigde nije bilo godinama, koji su mahom poznati u tim sredinama, posebno u Gračanici, koji je centar, ne bez razloga opet, apropo i tajminga koji koristi Priština između dve večeri, između dva dana skupštinskog zasedanja o Kosovo i Metohiji i nakon pozitivnog i pomirljivog govora predsednika da pokaže kako ona vidi dijalog i da li može da bude nastavka dijaloga, očigledno sa njihovog stanovišta i posle necivilizacijskih taksi i posle ovakvog ponašanja i posle ovakvog zackanja oružjem, da je jako teško očekivati da će se urazumiti tako lako, ali ni malo slučajan tajming, a opet ni malo slučajan tajming da ljudi kojih nije bilo 20 godina, a koji su i kad su bili aktivni najviše poznati po tome što su za privatne džepove privatizovali zadružne društvene zemlje u okolini Gračanice, poput nekih od pomenutih, ili što su osvajali i oslobađali poslovne i stambene prostore po Savskom vencu i drugde. Naravno da će i agenture koje žele da oslabe poziciju Srbije i Srpsko jedinstvo na Kosovu i Metohiji i da naruše tu vrstu makar javne slike o političkoj stabilnosti u Srpskom korpusu na Kosovo i Metohiji, da koriste te takve koje izlače iz džepova i postavljaju na raznorazne pozicije gde će onda oni da velikim rečima, velikim kosovskim patriotizmom, jer eto, Bože moj, ima Srba koji su za Kosovo. Pa bi oni sa Albancima, nezavisno od Beograda, ali ako može Beograd da to plaća njih, da oni to nezavisno od Beograda. To su sve ti koji ste pomenuli. Dakle, izvuku te ljudi, to baš u Gračanici, koja je baš 5 kilometara od baš Prištine, i to baš u trenutku kada im treba za ovako neke situacije, tako da u tom treba i građani da se gledavaju, ne kao neku veliku opasnost, ne kao neke ozbiljne faktore, ne kao neki politički autoritet, ti ljudi ne mogu da se pojave uopšte tamo, kao što i vidite, zovu se, pod znacima navode, 1 od 5 miliona, skupe ih 4. Slovima, brojkom, imenom, prezmenom, 4 se skupi u Gračanici da kad ih šeta u tim. Ne veruju im ljudi. Znaju ko su, znaju šta su, znaju za čiji interese sad ovo rade. Znaju da je to samo zbog njihovog džepa. I takođe, ljudi znaju, pre svega na Kosovo i Metohiji, a to želim da znaju i građani Srbije i svi koji nas prate trenutno, da ta priča o nejedinstvu
srpskom i kad je centralna Srbija pitanje, posebno kad je srpski narod na Kosovo i Metohiji pitanje, to je čista nametnuta agenturna priča sa idejom neko će da pusti 2-3 tvita negde zapaljiva iz nekog džakuzija ili uz neki kapućino, kako postoji podela, kako postoje razlike, kako onda raspišu izbore sa valjda idejom da Srbi koji su rekli pa nećemo više da nas maltretirate, pa nećemo više preko elementarno nekog dostojanstva, pa najmanje što ćemo da radimo podnećemo te ostavke, aha, e super, sad ćemo da postavimo Albance na vaša mesta, ajde da raspišemo izbore, pa se vi sigurno nećete javiti, pa im onda Srbi izađu u duhu onog našeg pozitivnog inata koji se javlja u takvoj situaciji. Dobio više podrške nego što su bili. I ne da dobio više podrške nego u apsolutnim brojevima, i u procentima, i u izlaznosti, i u svakom mogućem smislu. Tako je to i u Gračanici, i u Štrpcu, i u Šilovu, i u Budrigi, i u Novom Brdu, u Ranilugu, svugde gde živi naš narod i na severu i na jugu. I što kaže predsednik Vučić, ne želimo ništa što nije mir, dijalog, napredak i za naš narod i za region. Znamo koliko se velikom mukom i teškim naporima bori za svaku lestvicu više. Pratimo sve što se dešava svaki dan. Ali ako nas nateraju na neku nefer utakmicu, opet ćemo pobediti kao država. Hvala Dušane. Hvala puno.